sada ovde igramo jedne igrice, ima nas 25.000 prijavljenih, probijanki za kačaljke. Znači, možda se probijaš, da ideš u koju hoćeš traku, da prelećeš, izlećeš, ulećeš, ali ne smiješ nikog da zakačeš. Dvoje koji se zakače, oni tu ostaju. Jel mogu da igram kolo? Dobro, igrajte kolo. Ne znam da pevam. Kolo igrajte. Kolo znam da igrajte kolo. Kokonješte. Kokonješte. Možemo. Izvolite. Grešite. Dosta! Sam položio. Dosta!